Danas se nalazimo u Sajanu, opštini Kikinda, gde će nas u sklopu kampanje Žene žive i na selu ugostiti žene iz ovog vojvođanskog sela i približiti nam svoj rad i aktivnosti, kao i kulturu, običaje i folklor ovog kraja. Danas ćemo, između ostalog, razgovarati sa članicama Kulturno-umetničkog društva Adi Endre, predstavnicama Sajanskog ogranka Kolping društva Srbije i učesnicama žetelačkih svečanosti koje se tradicionalno organizuju ovde u Sajanu. Kampanja Žene žive i na selu, koja za cilj ima osnaživanje žena iz seoskih sredina Srbije, počela je 2019. godine statusnom konferencijom u Domu Narodne skupštine Republike Srbije u Beogradu. Tokom 2019. i 2020. godine održali smo ukupno 18 tribina. Razgovarali smo sa ženama u Novom Žedniku, Banatskom Velikom selu, Gamzigradu, Lučici, Gornjoj Trepči, Begeču, Sremskoj Mitrovici, Kucuri, Novom Pazaru, Staroj Pazovi, Baču, Boki, Bačkom Jarku, Kobiju, Ravnom selu, Aleksandrovu i Surduku. Prethodno ove godine sa kampanjom Žene žive i na selu obišli smo Mladenovo u opštini Bačka Palanka, Elemir u opštini Zrenjanin, Bukovac u opštini Petrova Radin i Bač u istoimenoj opštini. Kampanju Žene žive na selu organizuju Udruženje građana NVO, Color Media Events, Centar za lokalnu demokratiju u saradnji sa kompanijom Color Media Communications. Pre nego što počnemo sa programom današnje tribine, zahvalit ćemo se onima uz pomoć kojih se ova kampanja realizuje. A to su Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo i Pošta Srbije. Današnja tribina je peta u ovoj godini i sada ćemo vam predstaviti moje današnje sagovornice. Danas je sa nama i Klementina Zuberec, međuorganizatorka žetve, a po profesiji matičar. Dobar dan. Dobar dan. Klementina, recite mi, molim vas, kako je izgledao život ovde u Sajanu nekad, a kako izgleda sada? Nekad je izgledao dosta mirnije, makar i sad dosta mirnije uveđu ako uporedimo sa varošom, odnosno sa gradom. Ali stanovništvo više se bavio sa poljoprivredom, odnosno više su se imali takve prirodu rada, da više više bilo fizički rad. I onda isto kao žetve vršili su i to sve rukom i sa alatima. I to je bilo dosta i naporno, ali u jednom smislu i lepše zbog toga da su ljudi više su družili, više su imali su taj društveni osjećaj da među prijateljima i eto, išlo je na tom načinu i kako da kažem, i uživali su u tom radu, u zajedničkom radu. Naprimjer, ako uzimo ili žetve ili bilo koju radnju. A koje je bilo položaj žena, na primjer, u žetvi? Šta su one radile? Koji je bio njihov posao? Vidim da danas imamo jednu ženu koja je kosila i koja se time bavi inače. Danas je sa nama u žiriju. A žene ranije, šta su one radile? Su bile tu kao motivator, kao podrška ili su i one bile na njivi? Pa kako ja znam, prvo je bila zadatak da pripremaju doručak. Jer ranije na žetvu ceo dan je to trajalo. I naravno mora i neki jelo da se nosi na šta god su imali kuće, slaninu, jaje, bilo šta. Oni su to pakovali i to je bilo jedan deo od tih rada i možda i najlepši deo. Ali svakako, eto, to su oni pripremili ili te pomogli su, ako gledamo taj ručni... Da, žetve vrši preko ručnih alata i oni su to uzeli, te ručni alate, i oni su bili među muškarcama. I eto, oni su vršili te koji malo lakše posao, ali svakako su bili prisutni, brinuli su u decama i oni su išli sa njima na njivi i sve kao porodična događaj je to. Vi ste tada bili jako mladi, to je bilo deo vašeg detinjstva. Vi ste bili deo folklora ili ste i vi bili deo tog pripremanja doručka, ručnog alata?
Pa jeste, i sećam se kad sam bila mala, ja sam isto kao pripremljeno žetvene svečanosti i igrali smo među sa folklornom grupom i na kraju smo mi otišli sa njima i tako mi nama bilo drago da jedemo na njivi, to je kao neobično da kao piknik ili šta je. Tako sam ja uživala tome, da je to meni bilo jako lepo i zanimljivo. A jel uživate sada i koji je značaj folklora? Evo danas imat ćemo ovdje jednu priredbu kasnije. Šta mislite, koji je značaj folklora uopšte u ovom selu? Uopšte u ovom selu veliki značaj, ima velika tradicija. Uglavnom svake godine imamo i jedan ili više grupa od mladih i do do malo većeg dece i čak smo imali nekoliko godina kad svi odrasli imali su grupu. Uglavnom, bitno je i jako je lepo i te nošnje, obožavam ih. Stvarno? Da. Hoćete i vi sa nama ovdje da odigrate neku tačku ne, kasnije? Ne, nažalost ne, ali i imamo devojčice koji će bolje i lepše ću oni odigrati od mene. A recite mi, molim vas, kako je pandemija uticala na ovu žetvu i na ovu svečanost? Ja čujem da prošle godine uopšte niste ni organizovali. Kako su meštani reagovali na to? Verujem da je ovo jedini dan kad ste vi svi zajedno na okupu i dolaze iz inostranstva mnogi. Pa uglavnom bili smo jako tužni i naravno to smo sve razumeli da to zbog sa namjerom to tako da nije bilo prosto nijedan događaj, ne samo naša žetvena svečanost, ali eto nama je sad drago da smo opet eto tu zajedno i sad imamo goste iz Mađarske, čekali smo i iz Rumunije i eto drago nam je da među prijateljima i zajedno možemo da uživamo u ovom danu. Sad će početi i žetvena svečanost i kasnije imat ćemo te sportske igre i to je jako zanimljivo i svako od svojih mesta, kao, to je kao neki turnir, takmičenje. Pa takmičenje i svi zajedno uživamo i apelujemo njima. Eto. A kakav je odziv, recite mi, molim vas, je li ima mnogo više sada posle pandemije ili je nekada... Pa nekada je mnogo veći broj je bilo i grupa koje idu, odnosno takmiči se na žetvenom svečanosti. Kako ja znam, danas imamo samo 8 grupa, a nekad čula sam da imalo i 40 grupa. Da. A molim vas, vi ste po profesiji matičar. Jesam. Kako je u selu biti matičar, odnosno kako je biti žena koja ima svoju profesiju, koja je na toj karijeri ostvarena? Pa uglavnom je dobro. Ja nikad nisam ni imala nameru da se selim u gradu. Ja sam ovdje odrastala i ceo život, eto, ja sam i živjela u gradu, ali mi je uvek srca... Se vraćalo tu u Sajenu i eto, tu smo i mi zamislili naš život, planiramo i eto, našu porodicu i tako. Divno. A koje su prednosti i nedostaci života na selu? Pošto ste vi živjeli i u gradu, a da. I ovdje i od malih nogu ste na selu, koje su prednosti živjeti na selu, a koji nedostaci? Prednosti su i dosta i mirnije i tiše, ali znamo sve komšije. Prijatnija atmosfera, bar po meni, da svakog poznajemo, svakome javimo na ulici, kako smo, gde smo, odmah, kao da sam kući, tako kao da osjećam. Si svi jedna pa jeste. Ali u gradu jeste, ima tamo više događaja, viših aktivnosti, ali mi smo dosta blizu i okolini gradova, pa nama nije problem da odemo i da družimo sa ostalim prijateljima. Eto. A da li sada mladi se više i više odlaze za grad ili se odlučuju ipak da ostanu ovdje kao i vi? Pa nažalost ima dosta koji idu u grad da žive i dosta njih od moje generacije i mlađi su već otišli u inostranstvo nadajući da će tamo biti bolje i lepše, ali vremenu na vreme dođu kući i kažu da eto nedostaje njima i Sajan, ali nažalost, našli su njihov život tamo u inostranstvu. Jel imate nešto da kažete za naše gledalce? Da li da ih pozovete da u buduće dođu kod vas i da budu deo jednog ovakvog tradicionalnog projekta
Da, naravno, ja bih pozvala svi koji su zainteresovani i imaju vremena da druže sa nama i da osjećaju kao jedna porodica tu u Sajanu. Nama je jako drago da svake godine, odnosno bez prošle godine, da možemo organizovati te žetvene svečanosti. I uglavnom, nama je jako drago da nam dođu gosti iz inostranstva i iz Srbije, iz okolih mesta. I eto, dobro nam došli svako ko bi ima malo vremena da dođe u Sajanu. Hvala vam puno, Klementina, na gostoprimljivosti i hvala što ste bili moj sagovornik danas. Hvala i vama. Danas i učesnica žetelačkih svečanosti, žena koja kosi. Njeno ime je Abraham Ildiko i reći će nam danas nešto više o ovim žetelačkim svečanostima. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro. Recite mi, molim vas, koji je cilj ovih žetelačkih svečanosti? Pa cilj je da skupljamo malo i da... Da se očuva tradicija. Da se očuvamo tradicije i mladima da pokažemo kako su te bile košenje, te jelo što se danas ujutro jeli su, pa posle krenuli se da kosu i to što treba da se nauči, mi pokažemo kako. Da li vam je ovo prvi put da učestvujete u... Ne, nije prvi put, već godinama dolazimo, jedno 8-9 godina. Vi učestvujete? Da. Da li ste uvek bili takmičar ili ste nekad imali malo drugačiju ulogu? Ne, uvek sam bila takmičar. A recite mi, kako su ranije izgledale ove žetelačke svečanosti i koja je uloga bila žena? Jesu žene kosile ili je njihova uloga bila da motivišu svoje muškarce da pevaju, da im spremaju doručak? Da, kosile su i žene. Sad, danas ja ne kosim, baš ne kosim, ali... Što treba da se uradi, da se napravi, da šta se napravi, to ja radim. Jel imate tremu? Da. Stvarno, jel očekujete prvo mesto da pobedite? Pa, telo bi, dobro bi bilo. Koliko dugo živite u ovom selu? Ne živim u ovom selu, nego u Crnu Baru i to je malo selo, ali 30 godina kako u taj selo. Šta mislite, koje su prednosti, a koje mane života na selu? Pa, problem je zato što nemamo tako škole, nemamo takve velike šta treba, prodavnice, da, ali obično jako volim na selu. Zato što imate porodičnu atmosferu, svi se poznajete, svi se družite. Imamo mesta velika, nismo... Niste u malom gradu. U redu, hvala vam mnogo. Ja vam želim svu sreću na današnjem takmičenju i hvala vam što ste bili moj sagovornik. Hvala lepo. Sa nama je danas i član žirija, žena po imenu Ester Fekete. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Hvala lepo.
Da vas pitam, koji je cilj održavanja ovih žetelačkih svečanosti? Kako da se očuva tradicija? Kako sam počela, ja... Da, vi ste danas žiri, član žirija, a do sada ste bili učesnik. Da li ste kosili od početka ili... Ja tako da vam sve ispričam od početka kako sam počela. Ja sam počela 2003 godine. Onda je bio jedan deda kosač i on i još jedna baba, a ja sam onda kupila žito. Nisam bila kosačica. 2004. sam počela da kosim i bili smo u Mužlu i tamo bila još jedna žena. I ona meni rekla, ja ću te pobediti. Ja kažem, dobro, vidit ćemo ko će biti pobednica. I ipak ja sam bila prva. Ja sam pobedila. I ja sam rekla njoj, ne zato što sam ja sad počela kositi, ja sam radila od malena sa roditeljima. Moj pokojni tata i mama učili su me kako treba. Ono vrijeme morali su deca da izađu na njivi i morali su raditi. Ja onda kupila sam žito, imala sam 12 godina kad sam počela kupiti i pravili smo čime smo vezali, a ne žitom, nego bilo neki zeleni trava, tako smo pravili, ne znam to srpski kazati, ali to tako smo pravili. Onda 14 godina sam imala kad sam ja počela da idem na vršilicu da radim. Bila sam prvo godina u Miloševo, tamo sam radila, nosila sam plevu i mama pokojna jako plašila da ja neću izdržati. Hvala Bogu, izdržala sam i morala sam da idem da zaradim novac. Oni su bili bolesni i siromašni smo bili, a morala sam roditeljima pomoći. I posle 2 godine išla sam na vršitbu. I kažem, posle, ja to sve sam znala već kad sam uklopila ovako u grupi, te Šara me zvala i onda prihvatila sam 2003. da idem u grupi da radim. 2004. sam počela kositi, imala sam ženska grupa. Sve su žene bile u jednoj grupi? Sve žene. Svakom času. I oni su bili starije. Živi su, hvala Bogu, ali nisu zdravi, bolesni su. Jedino sama sam ostala i priprošle godine sam kosila, ali sad odlučila sam da neću ovu godinu kositi. Predaću mlađima, ajde da vidim. I učila sam i unučade kako treba kositi i kako treba raditi i oni došli su. I imam jednog sina, 2000 to je rođen i kad je bilo biba nosili smo i njega da kosi, kad smo kosili i kad smo namestili kamaru, stavili smo bibu tamo, zato što pokazali smo da ono vrijeme stari nosili su djece na njivi. Moralo da se nosi, niko nije bilo da čuva, a mi smo to pokazali žene. Da ono vrijeme, znate, bilo rata, muškarci otišli su u rat, nije bilo kuda vrši. Onda žene su pokupili i vršili, kosili su kako su znali. Žene su radile sve muške poslove tada, jel da? Pa da. Na osnovu cijelog tog vašeg iskustva, vi ste, čini mi se, pravi žiri danas, odnosno, imate li neke kriterijume na osnovu kojih ćete da ocenjujete takmičare? Jeste. Prvo ja pogledam kosu. Kako otkovali su, ja i to znam da uradim. I sad imat će tu malo teško poslove, zato što ja to sve znam. I pogledam kosu, pogledam šta su nosili. Pored kosa treba da ima kalapač,
ima na čega otkuju to i tradicionalno ono vreme kako su išli kositi, nije bilo doručak, kako danas rečeno, da pečeno meso i ovo ono. Nije bilo doručak tu, nego bilo žuta slanina i hleb. I nije ni bilo ni slanina, nego samo hleba i luka. Siromašnije. Tako su kosili. I to je istina. I pravili su od kukuruznog brašna, pekli su ono, kako se kaže, to su... Proja? Proju. Da, pravili su to. To je bilo jako teško su. I moja tetka kazala više puta da estika, kad smo mi kosili, nismo imali šta, nego jeli smo ono cvijeće, znate, ono crveno što cveta i ima tako malo unutra slatko. Mak možda. A mak, tako kaže srpski, a mi kažemo mađarski pipač. Znači, i to su jeli. Koliko traje u proseku? Koliko će trajati ova žetva danas? Pa danas neće dugo trajati. Mislim, dobro povući će zato što vuku i kolisa. Ne znam da li konopac ovdje vuče. I tu sam radila, gurala sam i kolicu i vukla sam i konopac, niko nije, kad sam bila mlađa, niko nije me mogao pobediti. Svaka vam čast. Ja sam vukla sve. Danas imamo tri mjesta, je li tako? Prvo, drugo i treće i dobit će vredne nagrade. Da, dobit će do nagradu. Kad idemo gore, bit će ručak i 4 sata će biti... Proglašen. Ko je prva, ko je druga, treća, četvrta. Hvala vam puno što ste bili moj današnji sagovornik. Mi vam želimo svu sreću i drago mi je da je postojala tako jedna jaka, mlada žena koja je od malih nogu bavila se ovim muškim poslom i postala uspešna. Hvala vam puno. Svaka vam čast. Hvala lijepo. Sa nama je danas i Šara Benjocki, predstavnica kulturno-umetničkog društva Adi Endre. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Žetelačke svečanosti ovdje u Sajanu organizujete upravo vi iz kulturno-umetničkog društva Adi Endre, na čijem čelu ste vi i mesna zajednica Sajan. Za početak, hajde čujemo nešto malo više o svečanostima i koliko godina se ove svečanosti organizuju? Pa, mi smo 1996. godine počeli naše kulturno društvo da organizujemo ovu manifestaciju. Onda, te godine kad je bila bombardovanje, nismo mogli te godine da održimo. A posle svake godine, redovno se održava. Prošle godine isto je izostalo zbog pandemije. Bilo nam je jako žao. Jedan nije bila pandemije, sad je bilo 25. jubilarni. Pa jako je teško organizovati tako veliku manifestaciju, treba puno ljudi. I ta organizacija ne može da ide od dana na dan, nego mora ranije krenuti, moramo izabrati parcelu gdje ćemo vršiti žetvu. Pa, treba pozvati gosti, treba naći pare, treba naći sponzore za to, jer ako nemamo sredstava ne možemo da održavamo manifestaciju. Jel se građani rado se odazivaju na ove svečanosti ili takmičari, jel se oni sami prijavljuju ili vi morate lično da ih zovete da učestvuju? A znate kako na početku je bilo više, jer bilo je više starije ljudi koji su to radili još u mladim danima i od njih smo mi mlađi i naučili. A nažalost, puno od njih su umrli jer su već bolesni, tako da ne mogu da rade. Pretprošle godine smo imali jednu deću ekipu. Bilo nam je jako drago što
što i mladi zainteresovani, u stvari deca da su zainteresovani za ovaj težak rad, jer ovo je stvarno jako težak rad, ali mi hoćemo da pokažemo mladima da treba da poštuju rad, treba da poštuju hleb, treba da poštuju žito, jer nekad jako teško je došlo do tog zrna žita. I meni je jako žao što prošle godine nismo mogli da održimo. Ovako smo izgubili i tu jednu ekipu, jer sad ove godine nisu mogli da se sastanu. Neki sad imaju upis u srednju školu, neki su na drugom mjestu angažovani, tako da sad nemamo ekipu. Imamo 8 ekipa, ako se ne varam danas. Imamo 8 ekipa. Imamo i iz Mađarske, i susedne Mađarske. I to mi je jako drago isto da vam kažem da od 2010. godine ova manifestacija je međunarodna. To znači da svake godine imamo više ekipe iz Mađarske, sa više mesta. I nekoliko godina smo imali i iz Rumunije. Sad ove godine oni nisu mogli da dođu zbog granice, zbog pandemije. I iz Mađarske samo jedna ekipa je došla, iz Rakovci Faba. Imamo jako puno prijatelja, jako puno ljudi koji dolaze, ljudi koji dolaze i rado dolaze, i mi rado idemo kod njih. Jer ovo je kao jedna porodica, već tako smo složni, jer svi imamo jedan interes. Svima nam je u interesu da sačuvamo naše tradicije, da sačuvamo sve ono što je naše. I još mi je drago što imamo iz Iđoša, imamo iz Kikinde ekipe koji nam pokažu njihovo tradicionalno, jer izgleda da ne samo da je svaki narod, imao svoje običaje, nego izgleda da i svako selo, svako mesto je imao svoje običaje. I to sve se skuplja na jedno mesto i možemo sve to da vidimo i sve to da upoznamo. Koliko sam shvatila, prva tri mesta i dobijaju neke nagrade, već ćete nam otkriti koje su nagrade u pitanju ili? Pa, svako će dobiti diplomu koji je učesnik i jedan mali poklon. Tu svaki žetelac dobije, a onaj ko najbolje, najlepše uradi, jer ne merimo vreme, jer ovo nije takmičenje da se meri vreme, nego da se pokaže da kvalitetan rad. Znači, ko najkvalitetnije radi, taj će biti prvi, druga i treća ekipa, tako. Vidimo da imate dosta žena koje su spremne da kose, a i u žiriju. Koliko je česta pojava da su žene u vašem selu Sajanu toliko angažovane? Vi ste i članica kulturno-umetničkog društva, odnosno predstavnica. Koliko žena im brojite u tom društvu? Pa, imamo više žene. Imamo oko 150 ljudi, a više su žene koji su članovi. I još to nismo rekli, da naše društvo postoji od 1948. godine. Tako da mi smo još malo pa ćemo 80. jubilarnu da slavimo. I koji su vaši neki primarni ciljevi? Čime se bavi vaše društvo? Pa, čuvamo naše tradicije, imamo folklornu grupu, imamo
dečju folklornu grupu, tri. Sad samo jedan, ovi najmlađi su mogli da nastupaju, a pored njih imamo još dve grupe, folklorne grupe. Imamo hor, ovi koji su u horu danas nisu mogli isto da nastupaju zato što su morali da idu da prime vakcinu u Kikindi. I naše kulinarne sposobnosti isto čuvamo, ono što je naša tradicija, tradicionalno jelo. Kad idemo negde na takmičenje, uvek ovči perk, tako se zove perk, jer to nije ni paprikaš, nije ni gulaš, nego nešto treće. Po tome smo poznati jer smo godinama išli dok je etnofestival postajalo u Novom Sadu. Mi smo na svaku išli i već smo imali stare mušterije koji su čekali da ručak bude gotov da mogu da probaju. Odlično. Koliko su žene raspoložene i angažovane i se bavite nekim humanitarnim radom u vašem kulturno-umetničkom društvu? Humanitarne akcije, da li pomažete? Humanitarne akcije... Da pomažete vašim neštanima u nevolji, da ste tu jedni za drugi, s obzirom da je malo mesto u pitanju? Pa mi pomažemo, mislim, baš ne mogu da kažem tačno šta sve. Jer tu je Crveni krst, oni više su angažovani oko toga. Ali ja mislim da je i ovo humanitarna akcija, kad je svako... Svako svoje vreme, slobodno vreme potroši za zajednicu i za naše selo, za našu zajednicu. Da li nastupate i van vašeg sela? Jeste. Da li putujete? Nastupamo i ovde, u Vojvodini i preko granice, jer u Arpatalom, u Rakovci, Falva, u Orci, mi smo išli i u Rumuniju smo bili. Imamo jako dobru dramsku sekciju koja godinama prisustuje na smotru i uvek imaju neke nagrade. Znači, priznati su pa nazovu svugde u okolini. Jer su interesantni te komadi. I moram vam kazati da ove godine naše kulturno društvo i naše mesto Sajan će biti domaćin susret amaterski mađarski pozorištava u Vojvodini. 2014. godine? Smo bili isto u ovoj domaćini, u tom susretu. 19 komada je bilo prikazano na našoj bini. To traje 10 dana, ta manifestacija. Sad ove godine isto, mi smo planirali za april, ali zbog pandemije nismo mogli, sad će biti od 15. oktobra do 24. oktobra. Mi vam želimo svu sreću, hvala vam puno Šaro što ste nam približili rad vaše kulturno-umetničkog društva i ove divne svečanosti. Dobro, hvala i vama. Takođe nalazimo i u Kolpin društvu Srbije.
Kolping je međunarodno udruženje osnovano 1850. godine u Nemačkoj i obuhvata snažnu globalnu zajednicu koja deluje više od 60 zemalja. Kolping društvo Srbije ima središte u Novom Sadu, a u našoj zemlji je prisutno od 2001. godine. Naša današnja sagovornica je i Brigita Keri, predsjednica sajamskog ogranka Kolping društva Srbije. Brigita, dobar dan. Dobar dan. Kažite mi, molim vas, najpre nešto više o samom Kolping društvu. Kolping društvo, naravno, ovde u Sajen, Kolping Porete Sajen, se bavi najviše osnaživanjem žena ili stanovnika u ruralnoj sredini. Čime se vi bavite? Koji su ciljevi vašeg društva? Naši ciljevi je osnaživanje žena u ruralnoj sredini i osnaživanje stanovnika u ruralnoj sredini. Koliko vi brojite članova? Koliko ima različitih godišta, različitih žena? Čime se žene uglavnom bave u ovoj ruralnoj sredini i na koji način vi njima pomažete da se osnaže? Pa imamo 70 članova, od toga 20 koji su jako aktivni. Ostali su ili su na poslu ili su mlađe generacije, ako su u školi. Svakog praznika nešto organizujemo? Da, organizujemo svakog praznika nešto. I, na primjer, ako je Uskrs, onda pravimo uskršnja, farbamo jaja i pričamo o Uskrsu nešto. Ako je novembra, svakog novembra se sastajemo, onda pečemo medenjake koje posle za Svetog Nikolu dajemo deci, za Božić crkvi i decama koje su potrebno ili starijim građanima nosimo. Jel pravite redovno sastanke ili imate neke organizovane sastanke svake nedelje ili svake druge nedelje ili jednomesečno? Koliko često? Do prošle godine smo pravili svaki četvrtak smo imali sastanak, međutim ovaj COVID je sad malo sve poremetio, tako da sad pa mesečno jednom, dva put se sastajemo. Kako je došlo do toga uopšte da se ogranak formira ovde? Koje godine i na čiju inicijativu? Pa 2019. godine je počela gradnja edukativnog centra ovde u Sajenu. To je švajcarska Kolping organizacija donirala ovu zgradu, pošto smo mi bili u onoj drugoj zgradi, ali nas je toliko bilo da nismo stali. Došli su svi članovi, nismo mogli da stanemo, nego bili smo u svakoj sobi već. Koliko ste mi vi rekli iz našeg razgovora, ovaj u Sajenu Kolping ogranak je prvi, pa tek je onda nastao u Novom Sadu. Da, 2001. je ovde bio centar, Kolping centar. Kako ti kažem? Osnovao se Kolping centar ovde u 2001. A u Novom Sadu? A u Novom Sadu mislim da je 2009. 2009. godine. Koji je koncept rada vaše Kolping društva? Da, pa ovde u edukativnom centru radimo više, u stvari osluškujemo naše građane šta je potrebno ovde da se radi i tek tada dobijamo to da, na primjer, dobili smo da žene bi htjele da se bave krojenjem i šivenjem. Tada smo organizovali jednu kurs krojenja i šivenja i to je dobro što kada su žene završile taj kurs, dobile su sertifikate i mogle su da se zaposle u nekim gradovima, na primjer u Adi ili u Senti ili u drugim mestima. Tako da smo snažili žene, pošto znamo da ovde u Sajenu, ovde u selima nema tako posla. Ti kurseve su u sklopu edukativnog centra. Taj edukativni centar je otvoren koje pre dve godine, ako se ne varam, namenjen je razvoju civilnog društva, odnosno građana vaše zajednice, a fokus je na socijalnim grupama, odnosno nezaposlenim ženama, kao i naravno za mlade. Kakve sve imate kurseve u sklopu vaše kolektivne društva? Po kurseve imali smo frizerski kurs, tada briga o starima, krojenje, šivenje, dekupaž, nemački jezik. Imali smo sada najzadnje što je bilo, to je predavanje i omladinski kurs pčelarstva. To su najviše omladinaca i bili smo baš onako sretni. Bilo je 24 koji su se javili za ovo malo selo, mislim. Ne samo odavde, nego ispade i iz okolnih sela. A žene, na šta se najviše, za šta se prijavljuju najviše, za šta su najviše zainteresovane? Pa najviše su bile zainteresovane za šivenje i krojenje. Šivenje i krojenje. Koje projekte su vam u planu
Kakve aktivnosti imate planirane za ovu godinu, na primjer? Pa, planiramo preduzetništvo iz poljoprivrednog preduzetništva. Dobro. To planiramo na jesen, isto za omladinu, malo da se da podstaknemo omladinu da malo znaju kako da barataju sa u poljoprivredi, jer nije svejedno da li ću da prskam sa ovim ili onim specijama, nego dobro je da počnemo da čuvamo i životnu okolinu. Kolpin društvo u Sajanu poseduje pčelinjak, voćnjak i prostor na kojem planira se izgradi malo jezero. Možete li nešto malo više da mi kažete o tom jezeru, gde će da postoji i zašto će da služi? Da li isključivo društvena karaktera, da se tu skupljaju i druže kako omladina, tako i ostali meštani, ili će tu ipak da bude nešto profesionalno? Pa, na početku planiramo ovo jedno jezero, jel da? Jedan bunar, da se to jezero puni. Da, društvenog karaktera, misli smo oko da namestimo kao neki parkić i da to bude, ako neko dođe kod nas u goste, da malo može da uživa u prirodi, pošto je ovo čista priroda, tako da. Vidim, ovde ste nam svašta nešto izložili. Rekli ste da su to pravili đaci iz vaše srednje škole. Možete nešto malo više da nam kažete i o tome, je li to bilo u sklopu nekog projekta ili nekih van nastavnih aktivnosti ili u sklopu školskih aktivnosti? Da, to je bilo prošle godine Dani meda u Sajenu. To su bili đaci iz Indije i oni su pravili ove lepe medenjake koje se ovde vide i tako da... Đaci redovno dolaze ovde kod vas, redovno učestvuju u aktivnostima. Jesu zainteresovani mladi za vaše Kolpin društvo? Jesu. Zainteresovani su sad ove, u augustu će biti jedan omladinski kamp ovde, tako da će opet biti ovde. I recite mi samo još, Brigita, je li naporno biti predstavnica jednog ovakvog društva? Pa kad imam dobro društvo oko sebe, koji stvarno svi hoće da rade i da pomognu i da se jačamo, onda nije teško biti predsednica. Hvala vam puno što ste bili moj današnji sagovornik. Hvala vam što ste nas ugostili. Hvala i vama. Sa nama je danas i Monika Fekete, članica Kolpin društva u Sajanu. Dobar dan, Monika. Dobar dan, želim. Reci mi, molim vas, od koje godine ste vi član Kolpin društva? Pa ne znam tačno da kažem, ali više od 10 godina jeste. Koji je bio vaš motiv da se priključite ovom društvu? Moj motiv je bio, tako što sam videla da ima puno aktivnosti, ima puno dešavanja, tako da je mene to interesovalo baš. I onda se ja združila s Brigitom i tako dalje. Tako je sve nastalo. Yes. Koliko je značajno za jednu ovako malu zajednicu postojanje ovog Kolpin društva i edukativnog centra? Pa značajno je, jer inače na selu nema baš nešto puno dešavanja, znači nemamo ni bioskope i tako dalje, razne ni sportske centrove, ništa. Tako da je nama ovo jedino što imamo tako eto dešavanje, da se okupimo malo, da se družimo. Inače po selu znamo, jel da znaju i stari ljudi su sedeli na ulicama, se družili, sad mi ovde sedemo pa se družimo. Koje ste vi sve kurseve ovde pohađali? Pa da sam mogla sve bih pohađala, ali bile su umeđu vremenu, u isto vremenu su bile neki kursevi, tako da sam ja krojački kurs završila, a u isto vreme bio i za frizera i to sam tela, nisam stigla, pošto je u isto vreme bilo. E sad, tela sam ja za odgajivanje meda, za pravljanje meda i za odgajivanje pčela, ali pošto sam zaposlena pa nisam imala vremena da idem na edukaciju. Jel su vam značili te kursevi za vašu karijeru, odnosno za vaš život u selu i za... Pa iskreno kažem, za karijeru nije, jer ja ne radim u toj struci. Ali ja od malena mi je bila želja da naučim da šijem. Tako da kući obožavam da šijem sve i svašta da radim. Jednostavno ispunjenje želje. Znači to je kao neka vaša dnevna rutina? Jes, kao hobi neki, da. Kao hobi. A molim vas, recite mi, koliko su žene zainteresovane ili sjajne da se prijave u edukativnom centru? Vidim da ste vi vrlo zainteresovani, da su vas svi kursevi interesovali i zanimali. A kako su žene, vaše komšinice, odnosno prijateljice, da li su one zainteresovane isto koliko je? Jeste, pa dobro, sad ne baš svakog sve, ali uvek se nađe neki kurs da nekog interese. Znači, uvek ima nekih zainteresovanih.
uvijek. Koje su prednosti, a koje mane života na selu? Pa sad, prednosti, velika sloboda, svež vazduh. Naprimjer, kad je bio ovaj COVID, dok su svi bili zatvoreni u stanovima, mi smo imali dvorišta, bašte i tako to. Ali inače, mane su, eto, ko što sam rekla, nemamo, znači, ni bioskope, ni za decu, naprimjer, sad, niku, dobro, imamo kulturno društvo, ali nije na tom smislu, ni pozorište, bioskop, tako, te stvari nemamo. Što se tiče poslova, uglavnom po gradovima radi, znači Kikinda, Ada, Senta, znači svi otputuju negde na radna mesta, ovde baš nema puno, jako malo ima zaposlenih, mislim koji su mesta. Još jedna od prednosti jeste, to su mi svi vaši meštani rekli, da je ovde toliko prijatno okruženje, da se svi smatrate jednom malom porodicom, da se svi tu jedni za druge, da pomažete jednim drugima. Koliko je to značajno za jednu ženu u okruženju? Koliko je značajno da jedna žena bude osnaživana na takve načine od strane cijele okoline? Pa značajno je, ali da, jer znamo da žene u kući imaju puno posla i šta znam, da ne pričam dalje. Ovde možemo da se opuste, pa da se izjedamo jedno drugoj, da se ispričamo, šta ja znam, uglavnom druženje, malo da pustimo mozak na bašu, tako rečeno. Hvala vam puno, Monika, što ste bili moj današnji tag. Ništa, prijatno.